pa Vasić da dojde. Vasić, kako ovije, svako selo, svako... Vučić... obilazi, a on ne može da dojde ovde ve koliko metra da dobije. Treba, trebalo je onda izađe, kad se ne može reši uopštinu, trebalo je da prenesu i Vasić da je izašao, pa da vidi, on nije došao ni put kad je završen da tu. Kad je počeo puta, to on je izlazio dole, Vasić posle nije teo ni da dođe ovde. I taj put, ne znam da li je primen. Pitaćemo ga. Ne, ni primen put, odgledaj ko je napravljeno. Nije primen. Pa, ne, ni izlazio.